Da, dobre knjige ovoga grada, dobri glumci ovoga grada i sve ono što čini kulturu u prestonici jesu svakako dakle, teme našeg gradskog programa. Gospodin Milenko Pavlov sa mnom u studiju emisije za Beograd i dogovorili smo se da počnemo ovu našu današnju beogradsku priču. Upravo dakle, pričamo o Ninovoj nagradi, odnosno o nagradi koja je dodeljena Ivani Dimić. Dobrodošli pre svega. I hvala, hvala. I zajedno smo komentarisali dakle, ovu knjigu i uopšte sam čin nagrade i vi ste želi nekako da kažete nešto tako. Pa prvo ja se radujem, ona je bila moja direktorica, bila je direktor drame i Narodno pozorište. Narodno pozorište, da, i to je jedna izuzetno duhovita neposredna osoba, vrlo obrazovana, ja sam čak pročitao jednu njenu knjigu možda pre jedno 5, 6 i više godina. Tako ona i neposredno i piše. I juče sam joj poslao poruku, čestitajući naravno. To je zaista jedna draga osoba kad pričate s njom privatno. Jeste, neposredno draga. Jeste, vrlo je draga. I puno energije. I ja sam joj poslao poruku, svima se hvalim da te poznajem. I kasnije odgovorila, što mi je drago. Eto, ovim putem ja njoj zaista čestitam i radujem se. I nekako ova knjiga, bar po svedočenjima ljudi koji su je pročitali, u velikoj meri pomaže ljudima koji se suočavaju sa istim problemom. Kada govorimo o nagradama, gospodine Pavlov, šta za jednog glumca znače nagrade? Pa znači, kako da ne znače? Jesu li one nekako, kako da kažem, zvanična potvrda koja je neophodna ili ne? Pa kad nešto radi čovjek u stvaralaštvu, umetnosti, nikad nije siguran je li to dobro, jako dobro, izuzetno odlično, ili je možda... Na granici. Da li smo promašili. Da li smo promašili. Tako da nagrada to mnogo znači. Zaista mnogo znači. Ali ja sam se i... Dosta nagrada sam dobio. I kad sam dobio prvu, onda tadašnji moj profesor rekao, e sad pazi. Sad zaboravi to sutra i počni od početka. I ja se toga, evo, držim već decenijama. Kad dobijem nagradu, ja to, ajde, reko kažem sebi naglas, zaboravi, to je lepo bilo, to je za juče, to je za ono što isto što si do sad radio, a sad idemo iz početka kao da se ništa nije desilo. Da, da. Koliko je važno za, kažu, javni posao, kako ga zovu, mada nije baš najsrećniji izraz, ali da je važno da se ljudi ne zanesu. Kada je gluma u pitanju, također verujem da je situacija slična sa glumcima, da ga ne ponese slava, da ne ponesu nagrade, da ne zaboravi lepo ponašanje u okviru kolektiva i glume. Da. Pa to je jako teško izdržati. Ja sam jednom mladom glumcu rekao odbi glavnu ulogu. I on me je poslušao. Zato što odigrao jednu glavnu, pa drugu glavnu u Narodnom, davno je to bilo. I rekao, nemoj sada igraš. Igraš jako puno glavnih uloga. Nemoj više. Zašto? Zato ću reći, pa ovo je isti, ponavlja se. Šta sad s njim? Rekao, a ti moraš da traješ dok si živ, dok radiš. Nagrade su opasne. Opasne su za mlade ljude. I ja sam isto bio na tom skliskom terenu i počeo sam da se ponašam, uhvatio sebe da se ponašam nadmeno, kad sam bio mlad, da se ponašam kao ja sam neko. E sad, u svakom čoveku čuči to, ja hoću da budem neko. E, meni se to ostvarilo da ja budem neko, da se uzdignem iznad te sredine i tako dalje. I onda sam sebi rekao, alo, smiri se, ili dobro je da imaš prijatelje da ti kažu kome veruješ. E sad kod nas je tu velika sueta. On dođe i kaže, e, pazi, taka i taka stvar. Ja kažem, ma nije to tačno, nisam ja takav. Kaže, a ti misliš da nisi takav. Ne vidiš sebe iz mog ugla. Ne, jako teško, mi smo svi, jeli, opčinjeni sobom. E sad, mislim da će pobediti onaj ko ume sebe malo da posmatra sa strane i pobedit će onaj ko ima strpljenja. Je li to uopšte problem današnjice? Dakle, ta sujeta, taj pogled na sebe i nekako vaspitanje da smo svi u centru pažnje i najvažniji? Pa, vaspitanje je iznad svega. Međutim, iznad svega je znanje, iznad svega je učenje. I iznad svega je spoznaje sveta oko tebe. Iznad svega je učiti, čitati. Ja sam gutao znanje iz čitave kulture. Sećam se, jedan moj prijatelj koji mi puno, Mile Grujić, on je pisac, živi u Novom Sadu, i tada je bio pisac, on je u trećem razredu gimnazije pisao pesme na francuskom, recimo. On je meni doneo knjige, kaže, hoćeš da se baviš umetnošću? Onda mi je doneo
Jensona, to sam posle učio na akademiji, istoriju slikarstva, to ovako debela knjiga. A tako se i polaže. Profesor okrene i kaže pričajte o tom, pa zatvori. Pa ko zna, zna. Pa dobro, i to je u redu. Hoćeš da se baviš umetnošću, znači moraš mnogo da znaš. Dono mi je to, dono mi je Jim Joyce, Ulixa, to je za mene bilo. On kaže, ovo sve vidiš, moraš da pročitaš, da budeš obrazovan čovek, da bi mogao i da se baviš umetnošću. Jer umetnost, to jeste dar, ali traži ogroman rad i ogroman trud. Da, da. Danas ćemo u emisiji za Beograd nekako i kroz druge teme i sa drugim gostima razgovarati o tom psihološkom aspektu profesije. Koliko gluma zahteva jednu stabilnost ličnosti i verujem na svakom koraku i izazove sa kojima glumac mora da se susreći, da pobeđuje i da veruje u sebe? Jako teško. Jako je teško, malo čas sam pričao, jako teško održati svoju ličnost. Šta? Jer mi igramo druge ličnosti. Bez obzira što ja jesam ja i što vi vidite mene, ali ja igram drugog čoveka. I prilikom analize teksta hoćemo da nadgradimo, da damo jedan karakter, tipičan karakter tom liku koji radimo. I onda zajedno sa rediteljima, sa kolegama, mi se dosta i savjetujemo. Dobro, postojala neka ta surevnjivost, mislim da sada to nema, Bog zna, ali to uvek postoji. Uvek smo se savjetovali. Siđi u gledalište i vidi kako ovo izgleda. Onda ja kažem, ali mogu otvoreno da ti kažem. A to su probe. Ja sam uvek govorio, probe služe za da se proba. Kao treninzi, kao sportisti, koji se stalno trenira. Tako da mi se bavimo mozgovnim stvarima, tako da kažem. I onda je teško održati sebe, svoj karakter i svoju ličnost. Ali teško je održati nekako i veru u sebe u trenucima kada nema uloga, kada niste birani, mnogi čak i odustaju od glume u periodima čekanja ili pak učenja, jer zašto bi ceo život bili birani? I to su teški momenti. Kao pijanista koji mora svakodnevno da svira. On mora svakodnevno da vežba 2, 3, 4 sata, kao i svaki muzičar. Kažu da sad je opšta navala Kineza za ozbiljnu muziku u Evropi. Oni kažu da deca, ja sam juče gledao na Facebooku snimak jednog violončeliste u kratkim pantalonama. On je, ne znam da li je Kinez, ali je tu negde. Dete genijalno svira violončelo. Oni vežbaju, kažu, i po 12 sati. Mi smo malo lenja nacija, da se odmah razumemo, ali zato se ponosimo, ne znam, Novakom Đokovićem, ponosimo se Kusturicom. Pa te njihove uspehe ili poraze doživljavamo kao lične, kad nema svojih. Da. Pa zašto se mi identifikujemo kao svaki navijač i kao pripadnik svake grupe, to je opet psihologija grupe. Da ne pričamo o tome nešto dublje, mi se poistovećujemo tome. Ili smo član neke stranke, partije, udruženja i tako dalje, onda nam je lakše. A ja lično sam se trudio da uvek budem svoj. Jako je teško držati sebe. E, to hoću da kažem, ali teško biti svoj. Jako je teško biti svoj i biti sam. Ceo život sam bio sam i svoj. Nisam pripadao ni jednoj grupi. Nijednom klanu nisam pripadao. Jedino što cenim i volim umetnike sve. Kogod je dobar umetnik, ja dođem da mu čestitam. Da li je on slikar, pisac, evo sad smo i o Dimićki pričali. Ja se radujem. Radujem se slikaru, radujem se odličnom glumcu. Ja priđem i kažem, bravo majstore, svaka ti čast. Tu pokušavam da pobedim svoju sujetu. Da analiziramo sad malo i sebe. Ajde, budemo pošteni. Samo analiza. Ne samo ja, pa ja. Pa ja sam najbolji. Ja to i to izbegavam, ali te moje čestitke drugima, ja mnogima koji ne poznajem, ja ukucam samo malo. Hoću sebi da kažem da postoje i drugi, da postoje veliki. Mada i danas kažem, to je trenutno. To je sad. Kad je neko veliki umetnik, on izađe na površinu, pa nestane, pa posle opet ga ima, pa ga nema i tako dalje.
Ali razbiti sebe i svoje sujetu, to je jako teško. Da, dakle, to je, da je nemoguće. Zauzdati svoju sujetu. Obuzdati da. Sebe, da, da. Zauzdati i obuzdati. E sada, kada govorimo o glumi, o Narodnom pozorištu, član ste, dakle, ovog pozorišta, sa druge strane, govorili smo o ulogama, o čekanjima, o eventualnim projektima i vi sa strane, dakle, igrate različite predstave kako bi negde imali još puniji taj svoj repertoar. Da. Je li to neophodno današnjeg glumca? Pa, da, ja smatram da čovek koji ne radi, to sam uvek, nekome sam rekao sad, a da, nije važno, zvao sam, koga sam zvao? Cakanu. Uh-huh, uh-huh. Odlična pevačica, inače, uh-huh, sjajno uh-huh. peva izvorne kosovske pesme. I nešto ona kaže, ma ne radim ništa tu, snimam nešto, bez veze, rekao, vidi, radi. Uh-huh. Čovek koji ne radi, svašta mu pada na pamet. Pa čak i ružno. Kažu, nema gore grada od nerada. To je nešto najgore. Dakle, da. Nerad je nešto najgore. Pa sad, u pozorištima gde smo mi glumci, jeli, kao članovi drama i tako dalje, u svim našim pozorištima, glumac teško da može da utiče na repertoar pozorišta i na uloge koje će dobiti. Tako da jednostavno zovu ti i kaže, ej, igraćeš to i to, režiraće taj i taj u komadu tom i tom. Međutim, ima nekih neostvarenih mojih želja, uh-huh. onda ja tako radim predstave van teatra. Što za svoju dušu i dušu publike. Pa za publiku, da. I uglavnom su to komedije, mada smo, evo, Zlatanu Managić i ja radili Milunku Savić uh-huh. i njen život. Sad imamo nekoliko komedije, Ljilje Đurić i ja, što smo radili i ranije, a sad smo ona i ja, pa smo nadopunjeni Gojkom Baletićem i Marijanom, jednom sjajnom, stalno moram da je hvalim, sem što je lepa glumica, je odlična i vrlo talentovana mlada devojka. Uh-huh. Dakle, mlada Marijana Mičić. Igramo taj, to je skoro bila premijera, Micomer ili Najluđa noć. Sad, zašto Micomer? To je jedan švedski izraz u jednoj ludoj noći koja se događa. I tu komediju sad ćemo igrati, ja obično igram u Akademiji 28, gde smo ti u to, Ljilja, ja i ne znam koji još pre 5-6 godina i pokrenuli tu večernju scenu. Čitavu priču da, privatnih produkcija koje da, igraju tu. Da, to su privatne produkcije, ali ja se stalno radujem kad se otvaraju nova pozorišta i novi prostori za umetnost uopšte. Tako da ćemo to igrati 28. tu zanimljivu komediju, jer postoji, ja sam imao razne želje da igram to, pa da igram to. Obično to mi se ne ostvari. To su mm-hmm. naši neki snovi koje mi želimo da ostvarimo, ali Bože moj. Neće pa neće, ali doći će moment kada će se i to ostvariti. I odjednom te neko zove da igraš da, nešto da. Potpuno što Aha. ti legne, recimo, kako bih ja to rekao. Dakle, nekad treba i pustiti neke stvari da se same dese. Da zaključimo ovaj razgovor. Repertoaru Narodnog pozorišta posle novogodišnjih praznika krenule su predstave da se igraju. Krenule, jasno, mi smo već petog igrali čuveno Kirijanje, igramo, ja mislim, 25 dakle, godina. Dakle, nema ovih novogodišnjih. Već pauze, petog, da. Ali pre toga su već počele, uh-huh, ja mislim, uh-huh. a igrane su i 30. decembra. To znamo, mi smo da. Nacionalni da. Teatar i da. Tako dalje. Da. Tu se sad pravi neka gužba oko izbora upravnika pozorišta i tako dalje. Diže se prašina. Ja lično mislim, neka se priča i treba da se priča. Tu sad ne bih počinjao tu temu, ako hoćete, pričamo mogu da je... Pričamo o repertoaru. Da mogu da je načnem i tako nemamo dalje, vremena, zato što sam tamo... Bijeli, repertoar igrali smo, kažem, Kirijanju, sad ćemo drugog imam narodnog poslanika. Uh-huh. Dakle, Kovače smo igrali neko veče. Uh-huh. Čuvena Kovač koja igramo već 10 godina. Da. I eto, to je to. I da pozovemo beogradsku publiku da što češće i goste Beograda da odlaze u pozorište. Pa, da... Ja obično kažem, lepo se obucite. Pristojno. Da, pristojno. Nekad se govorilo, nekad davno, okupajte se. Uh-huh. Lepo se obucite, idite nešto lepo da vidite i da budete viđeni. Da, lepo. I jedan poseban doživljaj. Hvala puno, gospodine Pavlo. Viđemo se i u narednim mjesecima da najavljujemo dobre predstave ovoga grada i da pričamo o kulturi Beograda. Hvala vama.